Ovo je krov koji ćemo da popravimo. Posao je vrlo jednostavan. Od opreme koju koristimo na ovom krovu će biti podešćavanje, folija, podletva, letva i stavljamo crep. Crep koji koristimo je Mladost Leskovac. Bio sam u poseti ovoj fabrici, veoma, veoma dobar proizvod. U pitanju je linija Pro, dobar crep. U pitanju je crep sa glazurom, crne boje. Znači, veoma dobro, postavit ćemo i snegobrane, postavit ćemo sve elemente na ovaj krov. Tako da, to je to, ljudi, idemo da radimo. U dogovoru sa investitorom ćemo ostaviti oko 200 komada ovog crepa. Sve ostalo ide u kamion, baca se. Dakle, stari crep, ostavljamo malo nešto za rezervu ili nešto za ne znam nije za čega. Ovo ostalo ćemo sve pobacati. U pitanju je jedan prizemni objekat koji je onako dosta ćemo ovo lakše raditi, dakle nije nešto nepristupačno, nije nešto komplikovano. Tako da, evo ga, momci su krenuli, skidamo 200 crepa, ostalo bacam. I krenulo je. Stanje građe i krova je izuzetno dobro. Ovo kažem zbog toga zato što je rađeno pre par godina sa starom građom. I dosta je ravno, tako da praktično mi nemamo ovdje izravnavanja, imamo samo dakle na ovo ovako kako jeste podešćavanje sa folijom i letom. Tako da sad će momci ovo da poskidaju. Limove ćemo sačuvati jer su rađeni skoro novo. I onda idemo onaj naš rad. I krenulo je skidanje kompletnog ovog starog dela koji mora da se ukloni kako bismo mogli da sredimo krov. I krenuli smo sa podešćavanjem ovog krova i praktično ćemo cijelu površinu podešćati i staviti foliju. E sada, ovdje kao što vidite pojavljuju se ovi prepusti, pošto je ovo nešto malo, ali sve ove komade sečemo i iskoristit ćemo ih negde gore, pošto ovdje ima dosta površine da se podešća. Uglavnom momci su uigrani, lepo to ide, stara građa gore jeste, ali je dosta precizno i ravno, tako da ne moramo da izravnavamo cijelu površinu kao što to inače radimo.
E sad, ovde došli smo do dela kad je ovo gotovo, jel? Ova blaža strana, ali sad ovde imamo ovo. E sad, vidi, ovde ima ova cigla, morat ćemo možda čekićem ovo ovde i ovo. Negde morat ćemo malo da čuknemo, daska može da prođe. I postoje ovi delovi ovde, što malo viri, to ćemo morat malo secnemo sa testerom. Znači da, ovo. E, a što se ovo, e, ovde znači smo rekli da će ići na pola roga, a tamo neka viri. Jeste razumeli, momci? Znači, e, a ovde idemo do ove daske, s tim da ove eksere moramo saviti. Znači, ove eksere savijamo i momci ovde do ove daske. Znači, to je sad neki drugi pad krova. I idemo isto tako do gore, i onda ćemo razvući foliju i gotovo. Staviti podletvu. Evo, gledamo čuka. Dobro, to je to. Dan drugi, postavili smo foliju i podletku na ovaj deo, a sada ćemo skinuti ovaj ovde deo krova i uraditi praktično istu stvar. Stigo nam je i Boro. Zlači, zlači, druže. Ajmo. Digni malo gore. Digni malo gore, zategni sada. Bravo. Drži tako. Malo kod ove, samo zjedan. Eto, tako. Čekaj. Ovdje je malo blaži pad, pa se ovako igramo, inače vidite kako je to nisko, smiješno. Možemo da priuštimo sebi da radimo i malo opuštenije. Još malo. Majstor, da pristavim.
prelep dan za posao, završit ću ovaj video, evo da se odjavim sa nekoliko reči čistog objašnjenja. Dakle, u pitanju je starija kuća i malo smo se mučili da ispeglamo, izravnamo, da uvinklamo koliko je to moguće i tako. E sada, trenutno letvamo, tu ću završiti i nastavit ćemo ovaj video kad bude došlo do pokrivanja. Pokrivamo sa Mladost Leskovac crepom, prod, nova linija, dobar crep, ljudi, dobar. E sada, mi smo prilikom letvanja pre toga morali malo da izračunamo, da znamo koliko se ovo čapuje i kako to ide do gore. Ispalo je dobro, zadovoljan sam. Ovaj crep ima dosta tolerancije, tako da je idealan možda za ovakve stvari, za popravke kuće. Zato što recimo kada se uzme starija kuća, to su već gotovi rogovi, dužine i tako dalje. Mora da se uklopi sa nekim. Ovaj crep ima dosta tolerancije, to ću sve da kažem. Tako da evo, trenutno momci letaju, još ću da uhvatim par kadrova, čisto vidite kako to ide. Ćao, vidimo se u narednom videu. Thank you.